održavanje stambenog prostora čistim i pročišćavanje vazduha unutar tog prostora oduvek je bio problem koji se rešavao upotrebom više sistema, od kojih su neki bili prilično rogobatni i bučni. Ipak, kako tehnologija prati dobre ideje, upravo je jedna takva otelotvorena u jedinstvenom sistemu za centralno usisavanje, koji je više nego dovoljno rešenje svih navedenih problema. Iako je ovakav sistem novost na našem tržištu, Dragan Nišić iz firme Joni Balkan Group, koji se bavi instalacijom ovih sistema, napominje da je u svetu praksa drugačija, gde ovaj izum već godinama olakšava ljudske živote. U Kanadi, u Americi, gde je praktično rođeni ti sistemi, to je praktično standard gradnje. Kod nas je to još uvek novo. A šta je u stvari centralizovani sistem za usisavanje? Centralizovani sistem za usisavanje je sastavljen iz neka tri dela, znači iz instalacionog materijala koji se postavlja idealno u toku gradnje ili kad se renovira, rekonstruiše objekat, od mašine ili usisivača koji je smešten u nekoj tehničkoj prostoriji i naravno od kit pribora, to je crevo za usisavanje, četke, različite četke za usisavanje različitih podova. Kako smo obično skeptični prema novitetima, potrebna nam je koja reč više o vrlinama ovog sistema i zaista nismo dugo čekali. Centralizovani sistem usisavanja ima dosta prednosti. Znači, ne vučemo usisivač za sobom, zato što je on smešten u nekoj tehničkoj prostoriji, to smo rekli, u garaži, u podrumu negde, u tehničkoj prostoriji. Lakše je da nosimo samo crevo praktično za usisavanje. Ja? Druga karakteristika je što se ne čuje. Zašto se ne čuje? Pa ne čuje se zato što je opet smeštena ta centralna jedinica je izmeštena znači ni u dnevnoj sobi, ni u spavaćoj sobi, tako da se čuje samo strujanje vazduha, jer motor se ne čuje. Treća stvar koja je najvažnija, a to je praktično svu prašinu koju usisavamo u prostoru, ona se izbacuje van tog prostora. Znači ide opet u tu mašinu, u to spremište koje je izmešteno iz toga prostora i nalazi se u tehničkom tamo delu. Ovakav sistem nema kesa koje biste menjali, a kontejner koji se nalazi u tehničkoj prostoriji prazni se tek jednom u 5 meseci. Osim toga, Nišić dodaje da je najveća prednost u svemu to što ne postoje potrošni elementi. Ta mašina je sastavljena, taj usisivač ili centralna jedinica je sastavljena od gornjeg dela gde se nalazi motor i donji deo koji je kao kontejner u koji ta prašina se skuplja. Vazduh ulazi, znači prljav vazduh ulazi u mašinu i izlazi čist. Znači taj kontejner ima jedan filter koji se pere, koji je, znači nije potrošan i on služi, bez obzira što smo mi u tehničkoj prostoriji, da taj vazduh izađe prečišćen. I služi da, naravno, motor da se ne bi zaprašio i da ne bi stradao motor. Iz firme Joni tvrde da nisu imali ni jednog nezadovoljnog korisnika za 11 godina postojanja. Naprotiv, ljudi im se uglavnom obraćaju za preporuku. Sa druge strane, ovaj sistem može priuštiti svako, a sve što je potrebno je... Dovoljno da nam je pusti osnove svog objekta, da li je to stan, da li je to kuća, da li je to hotel ili neki drugi objekat. I na osnovu tih osnova ili podloga mi uradimo, da kažem, jedan mali projekat gde bi bila usisna mesta, gde bi bila smeštena mašina, naravno sa kompletnom ponudom, sa cenom, sa svim onim što treba da se da. U daljem procesu postavljaju se usisna mesta u odnosu na raspored prostorija i njihovu funkciju, obično pored vrata. Nakon toga, dovoljno je da ubacite crevo u usisno mesto i već sa jednom pozicijom pokrivate 35 kvadrata. Sve ostalo je deo sistema, a vama ostaju samo čiste površine i svež vazduh.